Dobrodošli na kanal. Prijavite se. Klik na subscribe. Direktor Svetske zdravstvene organizacije rekao je da ćemo u narednih nekoliko dana dostići broj od 1.000.000 obolelih od novog virusa. Kako smo ušli u 4. mesec od početka pandemije, duboko sam zabrinut brzom eskalacijom i globalnim širenjem infekcije. U posljednjih nekoliko nedelja imali smo eksponencijalni rast novih slučajeva koji su se pojavili u skoro svakoj zemlji. Broj umrlih se više nego udvostručio u posljednjoj nedelji. U narednih nekoliko dana dostići ćemo 1.000.000 potvrđenih slučajeva, rekao je direktor SZO-a. Juče je bio crni dan za Ameriku, umrlo je 1049 ljudi. Od 10. januara do danas život je izgubilo 5.102 građana Amerike, a ukupno zaraženo 26.473 ljudi. Za to vreme u Evropi 5 zemalja sa najviše slučajeva u ovom momentu ima zajedno 379.136 slučajeva zaraženih. Italija 110.574 i 13.155 mrtvih. Španija 104.118 slučajeva i 9.387 mrtvih. Nemačka 77.000 slučajeva i 931 mrtvog. Francuska 56.989 slučajeva i 4.032 mrtvih. Velika Britanija 29.474 slučajeva i 2.532 mrtva.